ulice. Ovim, ovim ridžajima, tu desno, desno, još desno. No, me to ne vidim. Sin Lung. Bratić. Daj da ga izlutam za redot. Loša. Odi drito. Može više desno. Ima i desno. Odi na benditu. Nokan taj. Sam se pucala s benditu. Pušaju nas ljudi. Pučam sad tu depoje. Doktora. E, ljeva dvojica. Full blizu. Ne, ne idu na mene. Jo. Pušate. Ma bravo, doktore. Tingleton. Tingiton. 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 Drive-a ja. 1 HP, 1 HP. A samo ko možeš, ja ne više. Kako je to pitanje? Šta si rekla ti? Auto. Bila. Je ta poruka bila namenjena tebi. Level 3. Iz origin. Pušate. Evo, zec. A ko me puca? Ispred mene. Ti ga knockao? Ovo, close, da. Imaš auto da ga rezaš? Imam, imam, idem. Full safe, full safe. Traj mi petica, boka. MK je takav noob VP. Sam. Idem, mira, ja to izmjerim. Naylup kaže u Honda. Ovo je bilo poprilično fino. I do traktora. Gdje su druga dvojica iz Mirada? Evo ga, moj novi pin plavi. Da, idemo dolje, dođi, fuzi. Seli u bangbus. Lik na meni, ej! Bože... Lik tu nek... Možda ima ovaj kaj FB. Moj pin. Skoro hitan. Desno dole ovde. Na dropu? Nema ni ovaj smokove, da, kad dropu otiš. Na dropu je. Odmah ispred tebe, Joe, rupi tu. Gde? Tu, ljevi je malo. Tu. Insta. U smokovima. Plavi imate novi. Da. Open, ej, ravno, ravno! Točno ti gledaš. I na šeku. Noka na šeku. Ovo ti je ljevo. Dobro, nije hitan. Dobro, dobro. Šek je nokan. Ovo, ovo nema nigde u kom sam ja sranju. Ovo, ovo stvarno nema nigde. Njih četiri, gledaj ovo. Petri lika šta rade. Ovo, ovo nema nigde. Ovo...